i Srđan. Kaže, kao dečak više volio sport nego glumu i dan danas u poslu koji neguje taj sportski duh, crtače i pozorište za decu, kaže, obožava. Evo ko je naš gost. Rođen je 1980. godine u Beogradu. Završio je Fakultet dramskih umetnosti u klasi profesora Predraga Bajčetića. Učestvovao je u brojnim predstavama Jugoslovenskog dramskog pozorišta, Bitev teatra i Ateljeja 212. Prvu veću ulogu na filmu imao je 2006. godine u filmu Sutra ujutru. Osim u filmovima, ostvario se i u serijama Mile protiv tranzicije, Vratit će se Rode, Pozorište u kući i mnoge druge. On je Miloš Valukin. I došao kod nas u gostu. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Kako si, šta radiš? Dobro, vrlo dobro. Premijeru smo završili prekjuče. Juče sam uživao u Slobodnom danu. Tako da... Koji se brzo završio. Pa naravno, sve što je lepo, kratko traje. Dobro, misliš na florentinski šešir? Florentinski šešir jeste ženala biša. U Kavuk, što je pozorište Boško Buha, samo smo mi tamo u rasejanju trenutno, jer nam se renovira zgrada. Premijera u režiji Darina Mihajlović, ansambl, predstava, vodvilj, vrlo lepo šareno, dosta songova, dosta koreografija, publika je lepo prihvatila i ovom prilikom, naravno, tri puta po dve karte za sutrašnju predstavu, znači 13. Za naše gledalce. Za vaše gledalce. Tri puta po dve karte, molim vas, javite se sada, vidjet ćete broj telefona na ekranu. To je 13. decembar, 20 časova, Ustanova kulture Vukaračić. Ali treba nam još neka ovako televizijska elektronska pozivnica u obliku opisa tog šešira, dakle, kako neki vodvilj i kako neka priča koja je smeštena u Francusku, u Parizu, u još 19. veku može da se danas prekopira na nas i na naše naravi. Su to naravi koje su van vremenske? Pa, to je generalno, tu se prikazuju ti slojevi društva, znači gradski sloj društva, seoski sloj društva i kada oni sa sela dođu u grada, u pitanju je svadba i naravno to je kao i u svakom vodvilju, postoji taj zaplet, muško-ženski odnosi i ovi, kako se zove, mislim da smo mi to lepo prikazali, tu su vođe našeg ansambla, Dejan Lutkić kao mladoženja i Goran Jeftić kao taste, vidimo tu na ovim fotografijama. Tako da oko njih dvojice, oni su ti koji vuku sve nas, a nas je 22 u ansamblu plus muzičari, tako da onako... I ide red glume, red pevanja, red igranja. Vrlo lepo je to napravljeno, ceo tim je to vrlo lepo napravio. Francusko društvo je tada bilo i suviše podeljeno po klasama i vrlo se jasno znalo koja je sela, koja je zgrada. I danas kod nas dešava, da smo mi dosta isto podeljeno društvo. Jer je Beograd, centar je Beograda, sve ostalo je... što se uopšte vidi po standardu života i mi to dosta vidimo jer mi putujemo i sa pozorištem. Šta vidite? Pa vidi se da, recimo, neke stvari koje u Beogradu koštaju toliko, već na 20 km od Beograda koštaju za 30% manje. Tako da, ali to je prosto... Tako. To je prosto, tu smo gde smo. Dobro, a nismo amateri. Amateri, da, to je predstava amateri. Hit predstava. Pa jeste, evo, i sad smo igrali ovog meseca u Centru za kulturu Čukarica i bilo je vrlo, vrlo lepo i publika je vrlo dobro to prihvatila. Očekujemo na sljedeće godine, to već od kraja januara, Bože zdravlja turneju po Bosni i Hercegovini, ponovno, pošto smo već igrali u Hercegovini, odnosno u Gacku, a verovatno ćemo ići u ovaj centralni deo, očekujemo odgovore i za Hrvatsku, tako da, Bože zdravlja, ta predstava nastavlja svoj život u svom visokom stilu. Aha, dobro, a kada je u pitanju standard i ta klasna podeljenost, kako se ona vidi na gostovanjima u inostranstvu, sada nam je Slovenija u kojoj ste bili inostranstvu. Da, u stvari sve inostranstvo. Evropa, a bili ste i u Bosni. Kakva je razlika između, dakle, Beograda, Bosne, Slovenije? Da, mislim da, dobro, Slovenija je stvarno uvijek bila malo veći zapad u našem regionu, to znamo. Ali nekako te sudbina tih likova u amaterima je dosta univerzalna, jer uvijek postoje ti ljudi koji su na neki način luzeri, koji pokušavaju od nečega o čemu nemaju pojma da zarade mnogo para. I
to je u stvari tema amatera, da su to dva čoveka koja se jedva poznaju, koji misle da će zaraditi mnogo, mnogo para od tog filma koji treba da snime, a u principu nemaju pojma o tome. A šta je bilo sa filmom Prokleti pas? Premijera je bila ovde, kritike relativno pristojne, kad dobrim, ali se nešto nije dugo zadržao u bioskopu. A ja sam, kako se zove, bio još na jednoj projekciji u Novom Sadu i nisam mogao da putujem sa ekipom zato što sam morao da se vratim u pozorište Boško Buha, da imam i da vežbam probe. Tako da, meni je drago da su se tu pojavila neka nova lica u tom filmu. Nekako mi smo navikli da gledamo ljude koje već godinama gledamo na... Jedne iste, misliš? Pa, menjaju se tu i dodaju se novi. Pomogao sam ti da si... Da, ali došli neke mlade glumice iz Novog Sada, iz Beograda su dobile priliku da pokažu šta znaju i da dobiju velike uloge na filmu, što je dosta teško. Tako da, kakav je život filma, stvarno ne znam, zato što sam, kažem, imao obaveze u matičnom pozorištu. Završeno je snimanje srpsko-ruskog filma koji se zove Balkanska linija, koji govori o jednoj tajnoj operaciji na Kosovu 1999. godine. Da, to je ulazku Rusa posle potpisanog sporazuma, a deo koji se snima u Srbiji je završen. Mislim da se ekipa sada seli, odnosno na proleće kada ozeleni, da se sele u Rusiju da završe film. Ja sam moj deo završio ovde. Aha, dobro, a ko je bio tvoj deo? I kako si vidio taj događaj kada su Rusi u stvari posle potpisivanja Kumanovskog sporazuma prvi ušli i posle povlačenja naših snaga? Da, ja se za razliku od dosta tih ljudi koji igraju film sećam toga, pošto sam ja tada već imao 19 godina. Rusi prvi ulaze, zauzimaju aerodrom, ti žele da kaže šta? Da kažu šta? Pa mislim da je to, to su neke svetske akcije, svetsko-političke akcije bilo u tome. Ja se sećam, mislim, ja sam tada imao 19 godina i sećam se da je ono, mi smo čekali da se završi to bombardovanje, da bi mogli da se vratimo u normalne živote, jer ja sam tad išao četvrti razred srednje škole. Jedino je to dobro bilo što su nam ukinuli školu tada. Pa mislim da si mi... Dobro, hvala što si iskren, dobro. Ne, ako u nečemu tako može čovjek da se raduje, pa eto, to je bilo to. I sećam se samo slike na televizoru da ulazi konvoj i da kreće tu akcija. Da li će ponovo da bude, da li neće ponovo da bude? Mi smo sad stajali ispred televizora i... Šta se sada ovo dešava, da li će da se nastavi rock'n'roll ili ćemo konačno da odahnemo u miru i sva sreća smo odahnuli u miru. Ili krećemo u školu. Ne, gotovo je, to je već bio jun. Pa još neki dan, uvijek ima nešto da se nadoknadi. Išli smo da maturiramo, to je bilo smešno, ali smo mi, pošto te godine su se fakulteti upisivali tako što uzmeš dokumente i odeš. Međutim, mi koji smo umetničke fakultete upisivali, smo morali da budemo na prijemu. Tako da sam ja akademiju, cela moja klasa i generacije, akademiju upisala 1. avgusta, što je bilo načuveno, jer ko u avgustu polaže prijemni. Da, pa vi, eto. Da, bilo je lepo. Patuljci s naslovnih strana, to je premijera koja se... Premijera, da. Sad, da li je 16., 17. ili 18. januara, stvarno ne znam jer sam video dva različita datuma, ali novi film Milorada Milinkovića, nakon uspeha, evo, piše Mrta Vladan, Čitilje za Eskobara, Peti Leptir, Potara za srećkom, tako da ono ima lep opus. Ja igram... člana žirija tog jednog šova koji se dešava, otprilike to je na nivou, taj šov se zove 3 minuta slave. I onda smo mi u tom žiriju, dobar scenario, Gordan Kičić vodi tu glavnu reč, on je glavna uloga, uz već isto ekipu, Boki Milivojević, Marko Gvero, Tamara Krcunović, igra nas dosta u tom filmu, Ljuba Bandović, mladi kolega Saša Nićiforović koji sada igra i sa nama u Florentijskom šeširu. Uglavnom, bit će to jedna crna komedija, komedija sa smenjem i zapitat ćemo se posle. Puno ti hvala što si bio gost. Hvala vam što ste zvali. Najbolje Miloše, hvala ti. 3 puta po 2 karte, to smo rekli. Da, to smo rekli i podelili već. Sjajno. Hvala ti na gostovanju. Da čujemo našeg Mladena Mijatovića. Mladene, šta se dogodilo to u Pančevu?